crne boli me kurac, ja sam rekla ovom, hoćeš ovaj cigare LD ako ostane, jer cigara ne bude, znaš. Poslednji put, ovako sam izdrkani, krpljiva se. Sam došao tu na vrat i počela da... Šta je u pravu? Nije u pravu, što se na mene drka, brate, što sam ja uradila. Ne, ne, nije ono, zato što ja nisam rekao. A rekao je za mene. Ja mu ništa uradila, nisam da se na mene drka. Ako ne, ja sam rekla... Brate, pa mu se ide kuće, preskoče, pa idi kuće, šta ja da ti radim, brate, gdje ste i meni kuće? Ne, ja sam pitala, hoće da nas puste prve. I da mi se ne obraća nikom, da mu ne dolazite sa tim kriminalnim prštovim pacama, da ne bi počeo ovde da lumatam i ne znam šta, sve da vas prebacujem preko ograda. A kad sam ja bila odabrana, ja sam mogla svima da kuće. E, ja sam mogla, ja sam mogla, ja sam mogla, ja delim svima, daj, hoćeš koje kome... Dao šta, hoćemo da pričamo. Ne, hoćeš da pričamo. Ajde da pričamo ti, ja to, ja sam mogla, ja sam dala. Ajde da pričamo ko kome daje, da budemo kao najgori Indijanci. Pa dobro, jel pričam da daje? Ne pričam, Marija. Prestanite sa, pa prestanite sa tim stvarima, ja dajem i ovaj daje, svako daje. Ja dao, ti dao. Kupit ću od svojih para. Od svojih. Jer ne može da se kupuje nikom. Znam šta je rečeno. A bebica ako hoće da radi šta radi, ne kradi. Ko šta hoće. Ja neću, ja ću od svojih para da kupim par sokova i ja izlazim za dva minuta. Kupit ću ti od svojih para. Ne moraš da mi dođeš ništa. Samo nemojte da mi drilujete mozak tu na vratima i sa mangupskim facama da mi dolazite. Kao nećeš da mi kupiš kao i da mi se okrećete. Niko od vas. Niko od vas. Bolje vam je. Bolje vam je, ja vam samo kažem. Ako sam dobar prema vama, to ne znači da možete da mi slažete. Pa dobro. A ne moraš da se mršiš. Peta koja dolazi od jutros. Pa i ja sam se probudio i dolazite na vrata svako i drilo je mozak svako. Jebote život. Od svojih para ću ti kupiti cigare i jebale vas pare i... Jebale vas pare. Ja sam rekao da vam da je kažnjivo. To je to, pa moj honorar i isi meni vrata. Mo ne kradi ko što hoće. Ja nikom ne kupujem. Vidi sebi kupit ću ovoj cigare, zato što je prošli put ona meni išla. Kupit ću joj cigare od mojih para. Ne treba mi ništa, mene boli kurac, ja imam ovdje da jedem, brate, šta? Prošli put je bio samo LD. Ako bude Malboro, kupit će Malboro za nas, a njima ja ću da kupim nekom samo cigare, ali, brate, pet LD-a. Čekam da kupiš ti, da kupi on, da kupi ona. E, svi ne kupujte, gledaj, ja ću da odem, brate, posljednji. I kupit ću sebi 2 litra Coca-Cola i pit ću, brate, Coca-Colu sam, kao Indijanac, a svi neka cele nedeljice, svi. Kad izađem, bre, bre, ja sam gospodin, bre, imam napolju šta god hoću, jedem, pijem koliko hoću. Ovde, svako u svoju bulju, pošto su svi sebični, ja prošle nedelje nisam kupila svi u svoju bulju. Kupila na žurci. Sebični ljudi, ja ovo nisam vidio u životu. Sada ovo nedelje sam kupila 6 gorana. Koga ti kupuješ, brate? Kupili spred Janjuševog reka. Sam prvi da ideš sad, odmah istog trenutka, brate. Da, be, trčeve. Sama i ti, prvo, ti Miko. Nije počeo, za koga kupuješ? Ja za Miću i... Tebra, ovi koji kupuje, brate, tebra, neću ja da kupujem za pola kuć. Sam čeću ja te. Tebra, idu prvi ša, mi ona ko kupuje sam sebi prvi da ju prodam. Samo sebi da se kupuje. Ostao, bebici, za koga kupuješ, brate? Neću ni guarane da kupujem ništa da bi kupili oni guarane, ja ću kupiti... Jer zato što, brate, sad da ti kažem, jer zato što smo mi u prednosti, odabrani. A samo da te pitam. Jel me razumiješ? Što kupimo, hoćemo da delimo ovdje ili nećemo? Molim. Svako kupa, ti pa kupila sam 15 gora. Tebra, šta kupujem? Ja kupujem sokove samo, tebra, i slatko. Pa sport je zato što kupuješ za njih 17, a kupit ćeš 19 sokova i 19 nečega što mi možda hoćemo. A ne kažem, ne kažem sokove, kupit ćeš nešto. Stani, ne kažem... Ne kažem, hoću ja da idem prvi. Nećeš ti da kupuješ za njih 5, hoću ja prvi da idem. Njih, pa gledaj, za njih 17 kupuješ. Tako je, Milicu, Terzu i ovu... Ne bitno za koga, tebra, za mamu moju. Ne bitno je za koga, nego ti kažem. A šta je sporno, ne razumeš šta je sporno? Sporno je da ide neko ko kupuje za sebe samo. Prvi, jer će završiti za 2 minuta. Ko osporava to? Ma ne osporava, nego šta kaže? Ništa, Mišu, a pustite onda na žene, ja kupujem za mene i delim ovdje. Meni ne treba ništa, ja ljudi, ja ću da dođem koliko da dođem. Ja kupit ću ti ja, 5 gorana. Ne, ne treba mi gorana. Ja ulazim da uzem 2 soka i to je to. Ma samo menet malo, šta se tu napravila? Neću, neću, majkem, hoću si, samo 2 soka. Dolaze mi na vrata, ja im objašnjam, brate. Ja ulazim da šta
E? Ja ništa, Tebra. Šta? Tebra, mi smo gotovi za 10 minuta, pa... Ne, 50. 30.000 je svaki nedelje moja kupovina, samo... Gdje se djelo što je zbog? To je stvarno.